Nije mi jasno, ako je dobio žuti zbog starta, mora da svira i to. A to je, si vrlo da je 23 kada je što po... Da, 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 kraj sudje, najbolji. A šta njega čuva? Ajmo, ajmo, bravo! Ruke su nijaka! Kratke nogice. To izgleda onako kad crci da je mrde i brzo. Mađar ostao. Ajde, ajde, ajde. Ajde, ajde, ajde.
Izguraj, izguraj ga napolje! Mirno! Tako je! Pogodi jednu jednak ona. Ovo je četiri sam, tako. Ima ponudu u Indiji, ima u Zagrebu. Da, u Zagrebu ima. Udario ga! To je Nikola.
A šta ga jebeš, što je htio da baci auto, ti ga zove? Pa sad sviraš pička ti materi. Što ti je to obrazo? Kako je to rečno? Kako je to rečno? Čist flau, brati, tamo. Ne znam. Ne znam. E to, Perke, nek stinu skino jednu. Jednu lotu nije to jedno. Nije u COVID bio. Nije u COVID.
Penal! Penal!
Tako ne smije. Tako je. Neko meso jebeno meso. Ale ljudi potrču jednu jednu. U go, idi! Idi u go! Offside, Dilly! Offside! Put it in the bubble, Dilly! Put it in the offside. Very good, put it in the offside. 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 Evo, ako ti on u zid ulazi, onda ga jebi. A, e, jak zid u pičku. Jak zid imaš lato. E, gađaj do glavu ako pogodiš. Bravo! Ovo ima dodo.
Kažem 3-1, ja Peter da. Ma kako, 2-0 pa 3-1 za ko? Pa 2-0 pa 2-1, jebote, dva bi kontakta. Pa kažem. Pa rekao je malo 3-1. Znamo za koga sam pitao. A se ovdje da ti uvijek. Evo, viš. A to ne sam da viš. Да, да, да.
Samo da zavljamo. Metar i pogledamo. Da krenemo 6.
Gde ti je karton? Ajde, laki! Pavle pokazuje. Gde ti je karton, Davide? Nije to jedna je. A ne si ure. Brdiva. I ovo malo govno ovde. Znam da je veliko stavljeno. I to ovde ne vidiš koliko si mali, da ne vidiš. Ne, ovaj mali pa se ne vidi. Da, ali koliki je vrhov. Neće li žile jedi. Ovo je Evo da. Ide prema golu. Zadnji iz peke. Gde sam više od moje sena da kupili bolje? Bili bi na dup. Šta sam rekao? Šta sam rekao? Šta sam rekao? Zadnji iz peke. Ne da se izme napravio prave. Izme ne baš pogodio. Treneru još dvojicu. Ne, ne, dok mi smo primili drugi, treba da dvojicu ubaci sve. Ne, ne, dobro se Pola odmah, pola dosta. Ima polovina, majko, joj je...
Spartak odlazi, trebali su dajati direktno. Spartak odlazi, da pobede da igra super liga, mogli da igra sa divizije, da pobede da Bačka bude prva. Vojvodina izgubi od prva. Thank you.
ovako, u vođanske ligi jače. Čekaj, još jedan ljudi! Ovo je slabo. Pogledaj ovog štapera, pogledaj ovog špica. Evo. Gledaj ti našu špicu. Nemoj našeg špica. Naš špica je banka. To je igrač. Ja ga ne bi sa mnom vodio na rekreaciju. Pa da mi tebim da me gubi. Svi dobri ovako. Malo si izgalam i moj svoj. Kući ne smem. Da ima jebe kamera, no iznad glave mi kamere, sve se čuje, sve snimi. To, ali do, sasavi, to je dobro. Vidimo, će biti peti. Kako je rekao? Šta bi dao da me kamera malo? Pade, sve za start. To je dobro, nije za priču. Nije za priču, sve za start. Ti pet stvara preko koga samo jedan. Grubijan, jedan iz ovog sada. Evo ga pet. Ne tako ja! Za Vojku! Ima ne malo pište, slovo moja čizma, pa šta će trilaj. Evo Vojka! Ljubav, vidimo se! Aj čao! E, pa ajmo šak do Krševata. Ne sam do Vojke, sad je to malo. 3 km. Ovo je malo dalje. Ajmo! Ja sam motorom. Ovo ne može ni peške da ide jedno. Ne može se ograditi, ne može. Ne može ograditi, ne može. Malo se ja kapio. Nekad je pre kako po dve kapije, sad ne može ni jedan. Krivja da se ne uči. Ja, stvarno ne znam što. Ja, bužio, bužio. 90 minuta. A niko vidi koliko pokazao. Po dužini. Ne, čeka da damo mi drugi gol. Ne znam rad, kako se gleda. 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 Ne znam rad, kako se gleda.